Besplatno letovanje za učenike jagodinskih osnovnih i srednjih škola je nagrada Skupštine grada za trud đaka i dokaz da lokalna samouprava brine o svim kategorijama stanovništva. Osnovci koji su završili četvrti i osmi razred letuju u Buljaricama, a svršeni srednjoškolci u Paraliji. Ovaj jedinstveni projekat najbolje ilustruje da se u Pomoravskoj prestonici vodi socijalna politika kakva nema u drugim gradovima Srbije, niti u regionu. U Buljarici je otputovala prva smena osnovaca. Najprije kreću učenici četvrtog razreda jer oni nisu imali nikakve obaveze po završetku nastave. Učenici osmog razreda su imali polaganje završnog ispita i upis u srednju školu, tako da njih posle kad završe letovanje svršeni četvrtaci kreću osmaci u Crnu Goru, a već večeras popodne najavljamo da kreću i prve smene mladih ljudi koji će letovati u Paraliji u Grčkoj. U prvoj smeni za letovanje u Buljaricama su učenici osnovnih škola Boško Đuričić iz Jagodine, Vuk Karadžić iz Glogovca i Branko Radičević iz Bunara, koji su završili četvrti razred. Učenike na letovanju prate direktori škola, vaspitači, lekari, obezbeđenje, organizatori i upravnici smena, tako da će deca biti pod budnim nazorom 24 sata. Vreme, nadamo se da će biti lepo, a inače ima dece koje i nisu do sada išla na more i sigurno će im znači da nauče da plivaju i da se druže i prosto da završe jedan ciklus. Pa sledeće godine kad krenu petaci opet čekaju osmi razred da ponovo idu. Nadam se da ono sve što smo do sad radili kao pripremu realizujemo za ovih 8 dana u Buljarici i vratimo se zadovoljni 9. jula ovde u Jagodini. Imamo puno zadovoljstva da kažemo da smo i mi radosni, da ovo što se radi da ima smisla, sve pohvale i za organizaciju i za sve ono što je u sklopu ovog projekta. Deca su srećna zbog odlaska na letovanje i spremna za dobru zabavu i druženje. Putujemo Buljarice sa školom i nadam se da će biti lepo. Se spremala malo za letovanje? Da. Na koji način se spremala? Šta si ponela sve? Svašta. Uzela sam pola kuće. Mene ovo mnogo znači, tu će da se družimo i da poznamo ove prijatelje iz drugih odeljenja. Da li prvi put ideš na ovaj način? Da, prvi put sa školom idem. Znači, i prvi put da putujemo više dana zajedno svi. Očekujem da će se fenomenalno porovesti. Ima li dosta drugova? Ima. Ima dosta dečaka i... Osim kupanja, šta ćete još raditi? Da se pravili neke planove za letovanje? Pa nisam, samo da se provadam i oduživam. Igraćemo svi zajedno, kupit ćemo lopti tako. Dodajmo da osnovci, kao i do sada, u Buljaricama letuju 7, a srednjoškolci u Paraliji 5 dana.